većinu bar na saji, to je sa saji, da. Pa sa saji, da, ja se razumijem u to šta ja, da. Šino bar na saji! I Rajanovića je sada prvoga sada. Ne, metal, nije plastika. Da, da, metal je pravi sam. To sam mu dao moje, to sam ja pravi uče. Imamo sad neke super kovanje i ovakve, onake, ali ovo je super. Mislim, imali su ranije u Monticu. Šta će mi to nakon ovoke godine sad izigrava pametnjaković radim s ovom. Interesantno.